kažem, niti da je dobar čovjek, niti da nije. Jedino što mogu reći, nije mi se svidjelo i to mi je jako zaparalo uši, kada je tu jedna, kada je Marija Vuk iznijela neke detalje iz njenog privatnog života. Meni je bilo fascinantno da tako nešto se uđe na ovo mjesto i da se ne kaže to. Ja neću zalaziti, neću komentarisati, neću se vraćati na to. Meni se to nije dopalo uopšte. Tako da, eto, od tog dana meni je to nekako ostalo u glavi, u podsvesti i time mogu reći da najpre time dodeljujem ovaj mali budžet, jer mi se te stvari, to mi se uopšte nije dopalo, neću ponavljati tu rečenicu uopšte. Nemam komunikacije sa tom osobom osim za šporetom, tako da nije mi bilo teško da donesem ovu odluku. Helena, za tebe mali budžet. Evo, izvoli. Hvala. Evo ovako, što se tiče ove osobe, pa ja sam sa njom imala eto, jednu neku začkoljicu, ne sviđa mi se njeno ponašanje u smislu da, eto, nego smatram da može mnogo više da pokaže i mnogo u boljem svetlu da se pokaže od onoga što se pokazala. Smatram da eto, ukazala se ta prilika da ovdje predstavi sebe u boljem svjetlu, a mislim da je počela loše. Čula sam, mada ne vodim se time, čula sam da je bilo nekog ogovaranja. Ja dok ne čujem sa svojim ušima, ne vjerujem u te priče, samo eto, kažem, ako neko ima za mene neko mišljenje, može slobodno da mi ga iznese u brh, što bih ja rekla. Ja nisam osoba koja će da skače kao požgaj što je skočio. Imate pravo na svoje mišljenje. Tako da, što se mene tiče, slobodno, bilo kad da poželite da razgovarate sa mnom, ja nisam u fazonu da neću razgovarati sa vama. Bilo kad da poželite da mi iznesete vaše mišljenje, bilo to dobro ili loše, tu sam da vas saslušam. Ja nemam nikakvu komunikaciju sa tom osobom, tako da što se mene tiče ovoj osobi ide mali budžet, a to je Sara. Evo, izvoli Sara. Pa mogu još malih, mnogo je tiho. Čekam da se nešto desi. Evo. Da. Ne, šalim se. Ovo su sve mali, jel da? Sve mali. Tri mala. Jest. Tri mala. Prehlađena sam. E ovako. Sa ovom osobom sam imala dva puta. Ne mogu da kažem svađa jer to za mene nije svađa. Ja se još nijednom nisam posvađala dobro ovdje ni sa kim. Što ne znači da neću. Ali sa ovom osobom sam eto dva puta uspjela da se zakačim. Ne sviđa mi se to što, eto, desila se situacija na rođendanu kod Tamare gdje su svi bili jako halapljivi samo da se što pre uzme, da se jede. Kako? Da, što su gledali nekako odmah da uzmu da jedu, pričali su, meni se to nije dopalo, smatrala sam da trebamo sačekati, eto, barem dok ona ne pročita to pismo, da joj damo mir, da može na miru da ga pročita i, jel te, rekla sam, tišina, čutite, sačekajte da žena pročita pismo, da je ta osoba skočila na mene kao, hajde, čuti i ti. Meni se to nije dopalo jer ja sam baš neko ko zapravo se trudi i da ćuti i da sasluša i ne volim da skačem i tu na sastancima i onda ja koja prokomentarišem eto jednom na to da ćute ljudi, da sačekamo, da imamo toliko razumevanja da se pročita to pismo, dobijem od Milice taj komentar da je ona bukvalno ono kao skočila na mene. Ćuti, sad se diže galama, ne znam, pa već je ona galamu sa time podigla nego što sam ja prokomentarisala to. Eto, jednom smo još pre ulaska ovdje imale, da kažem, neku manju svađu na sistematskom pregledu. Mislila sam da ćemo se mnogo više svađati nego što smo se eto, ovdje do sada svađale. Nemam neko negativno mišljenje o njoj, jedino, eto, ja sam neko ko pamti dobro i loše, zapamtila sam te neke svađe, ta neka naša sukobe mišljenje i to je to. Milice, izvoli za tebe male budžet. Naravno. Ovako, što se tiče toga za Tamaru, ja nisam ni vidjela jesi ti prodrala. Ja nisam ni vidjela iskreno jesi ti prodrala, ja sam samo rekla šta ti je, ti se odmah popalila, totalno bespotrebno, meni je ta scena nebitna.
da li ste izlobanti ili ne i to poštujem. Ja o tebi zaista nemam loše mišljenje. Budžet sam očekivala ovakav kakav jeste. Dopada mi se kako deliš budžet i ja mislim da ću ja imati i dalje dobru komunikaciju s tom, samo ne trebaš da se pališ na te neke ostale stvari. Iskreno mislim da si pre trebala pomeneš scenu od sinoć koja se desila, jer kakav ta scena ćuti, ovo ono za stolom i te zajebanci, ja ni ne vidim to. Ono što je bilo sinoć, ja ni opet nemam loše mišljenje o tebi, samo Terzu ću uvek braniti šta god, i da je upravo i da nije, uvek ću ga odbraniti. Tako da, nemoj zameriti, ja ti samo kažem. Ne zameram, ja sam zato i rekla da nemam i dalje loše mišljenje o tebi, to je to. I dalje, male budžete. Ja si jabukama. Kako? Evo ovako, za ovu osobu, ova osoba je bila već jednom nominovana i kada sam iznosila svoje mišljenje, jako se naljutila na mene, jako mi je zamerila. Nisam ni znala zapravo dok mi nije zamerila, dok nije ušla u sobu i bukvalno tražila da se svađa sa mnom. Ta osoba je Vivien. Ja sam više puta za nju rekla da mi se nije dopala njena, ja sam tako to vidjela, igra sa slobom, iskorišćavanje sloba, meni se to nije dopalo. Ja sam u tom trenutku to tako vidjela i dalje što se tiče tvog i slobinog odnosa, isto mislim. Nisu mi se dopale te stvari. Što se tebe same tiče, niti sam imala sa tobom neku veliku komunikaciju. Ne mislim da si sad tu, što bih ja rekla, najgore od svih, ali eto, meni se te neke stvari sa tvoje strane nisu dopale. Nije mi se dopalo kako si me onda napala za ovu posteljinu, za krevet, kad je bila situacija da Marijana prešla ovamo pa si se ti onda upalila. To rekla si meni, direktno si mene okrivila da smo se mi dogovorili da tebi uzmemo taj krevet. Ja nisam učestvovala ni u kakvim dogovorima. Mislim da si tu dobila ili dezinformaciju ili si samo tako bubnula nešto. To je to što se mene tiče, od mene za tebe mali budžet. Hvala, to je dezinformacija za krevet, a ove, kako ćeš slobe onda vratno veliki dati, pošto čim smo slobe... Što se slobe tiče, ja mislim da ćeš čuti kada dođe slobo na red. Sad si ti bila na redu, pa eto, na tebe sam se bazirala. Nema na čemu. Zato je dobro balzak da ne zaboravim. Aha, okej. Podsjetite me. Još malih budžeta. Daj mi još dva mala. Dobro. Izvolite. E ovako, što se tiče ove osobe, ja sam sa ovom osobom imala komunikaciju s polja. Doživjela sam ovu osobu totalno drugačiju, moram reći. Mislila sam da ćemo imati mnogo normalniju komunikaciju. Mislila sam da će se pokazati u totalno drugačijem svetu. Zapravo sam doživjela ono, bila sam u fazonu bum, je li to ta osoba sa kojom sam ja komunicirala pre nego što sam ušla ovdje. Inače, da se ne bi bazirali na to što kažem komunicirali smo isključivo u vezi elite, jer nismo učestvovali nikad u reality show. Tako da smo razmenili tako nekih par poruka što se tiče toga da li trebamo nešto poneti ili ne trebamo poneti. To je to. Ne sviđa mi se uopšte njegovo učešće. Mislim da se previše ufura u neki style. Ja sam ovdje najjači, ja sam ovdje najluđi, ja sam ovdje najlepši. Bila je situacija jednom, prvo, bila je situacija koja se sjećam ovdje za stolom, nečija so je bila, ja sam se našalila, on je pitao kao čija je ovo so, ja sam se našla, rekla sam moja. I on kao gleda, ono, ja rekao šalim se, nije moja. Da je on mene kao skoče, šta ti znači to, kakve su ti to fore? Druga situacija je bila ovdje na vratima, bila je velika gužva, nisam mogla da prođem od te osobe jer svi su se nabijali kod vrata. Ja sam bila u fazonu, rukom sam rekla izvini da prođem, on se okrenuo na mene kao da želi, bio je u fazonu, sad ću ja se tučem sa tobom, meni se to nije dopalo uopšte. Ne sviđa mi se njegovo ponašanje prema devojkama, mogu malo više da ga komentarišem jer se više toga dešavalo što se njega tiče, zato je moje izlaganje malo duže u odnosu na neke druge ljude sa kojima nisam uopšte nikakvu komunikaciju imala, da se ne čudite zašto njega toliko dugo izlažem. Ne sviđa mi se njegovo ponašanje i ophođenje prema devojkama, u nekim situacijama ih tretira kao krpe, ali mada možda i treba da ih tretira kao krpe jer mu one to dozvoljavaju. To je Nikola Bukilić. Evo, Nikola, za tebe mali budžet. Hvala, draginje. Zbog što je Nikola, samo da znaš.
Kako? Zbog soli. Da, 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 zbog soli. Ne, ja sam rekla na početku podjele budžeta, ja sam veliko zlopamtila. Pamtim i dobro, ali pamtim i loše. E ovako, ovako. Mali budžet opet. Znaš što ću? Ha? Ne mogu u hotel sve stvari. E ovako, sa ovom osobom sam imala komunikaciju svega 15 minuta, tu je u kući oko 9-10 dana. Smatram da je jako inteligentna. Eto, proveli smo tih nekih 15 minuta u podjeli, jel te, mišljenja, razmeni mišljenja, kako god. Smatram da je veliki provokator, a meni se to generalno ne sviđa. Opet, da li je ovaj dobar ili nije, nisam uspjela to da zaključim na osnovu našeg razgovora od 15 minuta. Mislim da će biti prilike da razgovaramo još. Za početak mi se nisu dopale te njegove provokacije. U ovom trenutku ću se voditi time. Meni ništa loše nije uradio, što ne znači da neće. Ali eto, opet kažem, za tih nekih 8-9 dana ja nisam uspjela tu osobu još da prostudiram. Nisam uspjela neke ni sa kojima sam tu mjesec dana, kamoli tu osobu. Jedino se vodim time da mi se ne sviđaju te provokacije. Po meni su jako pretjerane. Ne sviđa mi se to i trenutno se vodim isključivo timom. Ovo je za tebe mali budžet. Samo da iskomentariš, meni je jako važna stvar. Ljudi, imate 30-40 godina i još uvijek ne znate razliku između po mom mišljenju i po meni. Po vama pada sneg, a kad je u vašoj glavi, to je po vašem mišljenju. Po mom mišljenju imaš pravo na svoju konstataciju. Tak, ne, pa to je gramatika. Ovo nije konstatacija vezana za tebe, ali bilo bi lepo da je primjenješ jer si jako starija se od mene i bilo bi lepo da me učiš. Ne želim da ljudi da učim, ali evo je već peti put, već me smorilo to. Što se tiče replikacije za to što si rekla, velika razlika je između inteligencije i provokacije. Ne možeš isto vrijeme reći da sam inteligentan i da imam provokacije. Dakle, ili je jedan ili drugo. Ja, ako sam inteligentan, dakle, imam komentare koji su bazirani na istini za druge ljude. To nisu provokacije, to je istina. Da sam provokator, ja bi bio, ajde da kažemo, lukav čovjek obučen u neke slatke reči. To je provokator. Eto, to je neka mala razlika, čisto da se razumemo. Tako da to što si meni barem rekla je jako paradoksalno, ali ajde da se potrudit ću se da razumem iskreno. Što se tiče budžeta, apsolutno se slažem. Nismo imali neku komunikaciju ovdje. Ali večeras ću, ajde da kažemo, malo duže reći konkretno o cijeloj podjeli koju si imala, iako mislim da je 60% loše, 40% dobro. Dobro. Što se tiče te provokacije, što si sad prokomentarisao, ja sam bila prisutna više puta kada si provocirao ljude. Pogotovo, što je za tebe provokacija? Ajde, pogotovo, mi provokacije. Pa provokacija mi je da ideš za nekim kao što je Nemanja, da šutiraš papuče na njega kod mog kreveta tamo, da mu drobiš iznad glave. Vidi, bukvalno taj dečko je došao i meni je rekao kad budemo nasilja. Bili na polju, tući ću te. Tako da, ja nisam vidjela ja Nemanju da je išao za tobom da dođem, i da ti je čvoca iznad glave. Ne možeš da mi postaviš nikakva pitanja. Ne, pitanje. Šta je, pa šta je gore? Ti možeš da mi postaviš pitanje, ja ne moram da ti odgovorim. I drobiti nad glavom, hej, zašto mi pretiš da ćeš napolju to i to da mi radiš, ili braniš njega koji šta radi? Dolazi ja moram i preti. Reći da ja ovdje nikoga ne branim, ja ovdje nisam znači, advokat, braniš ljude koji preti, sebe, a napadaš ne zanima me da branim nikoga, nisam branila ni svoju prete, najbolju drugaricu što bih rekla zašto ovdje, tako da me uopće ne zanima. Po mom mišljenju, apsolutno se ne slažem sa tim što braniš nasilnike, a dolaziš meni i govoriš ako ćemo se voditi time ko je nasilnik, mogu da svrcam tu i tebe jer si ti išao za njim, šutirao si papuče ne, na njega. Preći, samim tim meni je i to nasilničko ponašanje. Nasilnik, to što ti govoriš nema veze sa istinom, to je tvoja ja sam neka bila na krevetu i vidjela sam tu situaciju. Ja se ne pronalazim u tome, ali isto tako za Teodorom, isto tako za Teodorom, nije mi se ni to svidjelo i kod nje isto imao vid provokacije. Prvo provokacije, a drugo vređanje ženske osobe gdje si je nazivao pravom uzarom, meni se te stvari nisu dopale po tebe. Ja stvarno ne znam šta bi dalje mogao da pričam sa tobom, pošto drago braniš mi je, nasilnike. Drago mi je da ne ja sve što sam radio, jeste, došao sam drago kod lika, pitao ga e, zašto ovako. Pretiš, tako da prepuštam ti reč, pošto ti ja sigurno nikad ne bi mogli da imamo verbalnu komunikaciju, jer si dosta slabija intelektualno od mene. Jesam, ja sam dete sedi, sa sela, potre za moje selo, slobodno ne vredi, šta ćete? Slobodno sedi, nastoji, dozvoljavam ti.